Ne, proći ja. Majo, i sam Janjuš zna da si njemu pevala ovu pesmu i naručivala kod vaših nesuđenih kumova. Znaš kako, da ti kažem... Je li to lepo, Majo? Ne. Moram da ti kažem, iskreno, ja uopšte... Gle, ovaj cijel sto sviče, Janjuš. Neko pričaju. Napade čoveka malo pre ne, ja sam stvarno, samo da kažem jednu stvar. Pošto, pa neko ustano se ide iskomentarišu. Janjuš i ja smo prekinuli s emocijom onog trenutka kada ste desili između nas šta se dogodilo. Ja da sam htjela da bilo šta ponavljam... A šta je ovo? Evo sad ću ti objasniti. Da bilo šta ponavljam u vezi našeg odnosa, ja bih to uradila u Zadruzi 5. Mene, ne, nisam se zbunila. Tiše! Niko ne može da mi nametne... Što si naručivala ove pesme? Zato što je... Jel, naručivala sam pesme... Nesuđeni kum. Nesuđeni kumovi. Kum. Ja mnogo volim kuma. I non stop... Ne, ja mnogo volim kuma. I onda sam naručivala pesme, jer Zadruga 4, Janjuš i ja smo non stop slušali... Samo sekund, neću da... Ja ne lažem. Janjuš i ja smo non stop slušali Pejovića. Ja su Pejovića jako volim, poštujem. On je moj omiljen... Ali uz Janjuša. Dobro, da, zajedno smo slušali. Ali hoću ti kažem... Čekajte, ljudi! Nikakve, ne, veruj mi, nikakve veze pesma sa Janjušem nema. Pozdrav za njegovom prilikom. Apsolutno mu ne želim ništa loše, ali ću ti reći jednu stvar da... Ja nikako... Okej, ja nikakvu emociju prema... Ja stvarno nikakvu emociju prema Janjušu nemam bilo, ali zna šta se između nas dvoje desilo i šta nikad u životu neću uprostiti, niti ikada više imati bilo šta vezano za tu temu. Tako da što se mene tiče, uvek ću pevati kada bude Aco Pejović, da mi puste Vrata pakla, da mi puste tu pesmu Naši nesuđeni kumovi. Ja Pejovića obožam i non stop da mogu... I Konobar, ne gadaj na sat, još je rano u kući da se kreka. Ima 100 vaših pesama, ja sve znam kada ti... Da. I neko treći. I neko treći, bravo. I veruj mi da stvarno mi nije bila loša namera u smislu sad da ja nešto podbadam tu Janjuša. Ali ja sam teo njega prvo da čujem, ali ti sad... Ne znam da je bilan poslo nekako. Mene zanima što si ovako skočila. Kako? Pa da prva ti komentarišeš. Obično komentarišu ljudi koji... Okej, ako oni misle drugačije, slobodno... Bilal, ajde te čujemo. Ja mislim da sam ja pokazala... To mogu da komentarišu ljudi koji su bili ovdje u Zadruzi 5. Da sam želela da se nadovezam na tu priču, ja bih to radila. Ja sam samim tim, sećam se, ti si Milane vodio emisiju, ja sam bila u Roze Haljini tu, plakala. Jedi, ja i vodim. Bilo je, Janjuša je bio vođa te nedelje. Ja sam sedela ovdje gdje sedi Anđela. Gdje sedi Anđela. Da. Tako je. Zato je skočila ovako. Da ublazi. Maja je skočila, ovo je Majna nemoć. Ti bi mu iskopala i dobro. Bolje reci jeste, vratila mi se u tom trenutku pesma. Pa naravno. I Matora ga pozdravila. Pa ja ne, pa Mila Šurci stalo znamo koje su to pjene. Ja ne mogu da se sramotim. Ja ću kuma uvek... Ko je rekao da sramotiš? Ne, hoću da... Pa ti si sad rekao da se sramotite. Ne, zato što to sad kao pričaš, kao... Ne pričam, ja stvarno prema Janjušu... Tak ja mi mogu. Ali ovo je njemu pesma posvećena. Pa nije njemu, on neka se oglašava koliko god želi. Janjuš, mene ne zanima. Niti ću ikada više u životu biti s njim. Dobro, ja ti to verujem. Pa naravno da mi veruješ, zato što da sam... Ko? Veruj, evo neka kaže bilo ko. Ja da imam trunku. Samo malo, ovdje se ne radi da li bi Maja bila s Janjušem, nego zašto to radiš svom dečku. Zato što smo se tada posuđali, on je... Tako kaži, posle je on naručivo, reći tako. Da, on je naručivo Adriana. Tako je, još su bile tu neke pesme. Ja sam naručivala Pejovića. Svaki put, kad se bude sutra udavala, stvarno, možda za mog trenutnog reality muža, uvek ću voleti Pejovića, jer ja njega volim. Meni i Ana Mladenović te gleda. I Anu volim, da. To je za moju dušu. Ja to volim, mogu da mi sude do sutra. Prema Janjušu nikakvu emociju nemam. Pozdrav za njegovom prilikom, ne želim mu ništa loše. Ali da postoji gram emocije posle onoga, svako ko bi pomislio da bih ja ikada posle onoga što se meni dogodilo između mene i njega, imala bilo šta sa njim, taj čovjek je lud. Ne bih. Ne bih. Janjuš. Nismo letos raskinuli, mi smo se dva puta streli, jednom u kasini, jednom u, kako se zove, nacionalnoj klasi. I to je to. Jeste se čuli dok si bila s Pecom? Pre toga smo se čuli. Pre toga smo se čuli, dopisivali smo se. Apsolutno nemam nikakav problem da to priznam. I to je to. Maj, to. Maja živi. Ako postoji 200 na sat, Maja živi 400. Bilal,
Ovde nije tema da li bi Maja bila ikad s Janjušem starem, to je više ovde snima. S Janjušem nikada. To nije ni upitno. Rekla je lepo, s Janjušem nikad. Pa ne, Filipa gledam na drugačiji način, jer Filip je neko ko je meni bio tu kada je meni bilo najteže, što se tiče baš te situacije. Baš te situacije. Tako je. Ja sam rekla i Bilalu, Bilal to zna. Filip nikad od mene neće dobiti nijednu ružnu reč ovde, ako on mene ne bude naravno prvi uvredio. U meni možda neću se družiti s njim u smislu da bih Bilalu pravila neke ljubavne scene i to, ali kao čovek on ima neko posebno mesto u mom srcu i to je kraj svake priče. Ali ja imam svog dečka kog volim, koji me zanima i to je to. Ko? Pošto ja nas vajem što nam je prvi uvredio.